I to je strašna istina. Jer čovek može da odraste, da ostari, da stekne iskustvo, da stekne znanje, napravi planove, porodicu, posao, odgovornost. Ali da i dalje iznutra reaguje po pravilima koje su napisana mnogo ranije. I onda se čudi zašto mu se život ne menja. A ne menja se jer ne menjaš ono po čemu stvarno živiš. Menjaš spoljašnje stvari. Ali osnovni sistem ostaje isti. Promeniš posao, a poneseš istu nesigurnost. Promeniš partnera, a poneseš isti strah. Promeniš grad, a poneseš isti haos.